Majstore, svaka čast. Hvala za ovu pobedu. Legla mi je baš ovde, mi je legla. Ja nisam verovao, iskreno, mada smo bili bolji, nisam verovao ova Miloševa trojka. Miloš, ti udario konkurenciju. bilo je teško. Baš je bilo teško. Sa skraćenim rosterom, sa... Ajde da ne pričamo o tome, ali izneli smo svi od, što se kaže, od prvog do poslednjeg i do zadnjeg kapi znoja. I produžetak i sve. Ima li neke magije, brat, u čoveče? Vi dve utakmice dobijate u Beogradu, dve ekipe koje hoće da idu dalje, a imate 7,5 igrača. Pa tako je, ovo, mi igramo ono što i treniramo, ja, tako da... idemo utakmicu, svako idemo da pobedimo je sad. De... nećemo nikom.